Wow, velik pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli, dobrodošli braćo u novi klip. Danas je tu sa nama niko drugi nego... Drugi neko impša, tako je, tako je. Impusa, jel ti ga imperator z nj gnj. Uglavnom braćo moja, danas igramo Brawl Starsa i igramo jedan nevjerovatan challenge, ajde impe. U pitanju je slijepi odabir Brawlera challenge. Dobro ste ga čuli, idemo, slušajte braćo, idemo, 3000 lajkova na ovom klipu, ništa me ne interesuje. Ništa me ne pitaj. Inače, Impe je brat izbacio jedan mnogo, mnogo jak klip i challenge, tako da obavezno imate link dolje u deskripciji, pogledajte taj video, tako da ne dužim više, ajmo da krenimo, braćo moja. Sone, je spreman? Šta je? Je spreman. Uglavnom, obojica se challenge radi. Zatvaramo oči i biramo. Ja sam rekao, ja, znači zatvaramo ljudi oči, tako da... I scrollamo ovako mišem ili ti prstom. Scrollamo, ja, ovako vićemo do duši. Kliknemo i taj tog brevda. E sad, ja ću uzeti ovako ruku ljudi staviti, znači nežda gledam uopšte tamo, razumiješ, u tom pravcu. Jel me čuješ Impe kako treba? Ja, čujem. Jel biraš ti, ideš mišem? Hoćeš ja prvi? Aj ti prvi, jem se tamo. Zatvaram oči, idem prstom gore, dole, gore, op. Spike! Pa nisam očičio Spike-a čovječe, stanj Spike, polako. Ajde. Nisam a sad jel ti prstom ili mišem ideš? Jel? A ja sad sam telefonom, znači mišiš prstom. Pa ti moraš znači ponovo, ovo Spike-a nisam očičio, idemo. Ajde. Nita. Pa dobro je Nita, što hoćeš. Ja. Nista ljudi, ja ću ići mišem, razumiješ, znači idem ovako. Hop, od ovih kojih imam. I Jim, miš mi je na ništa pokazao, ajmo ponovo, braćo moja. Idemo ponovo, znači ne gledamo tamo, op. Ou, Jesse, evo me, Jesse, uglavnom, braćo moje, dobro je, pa dobro, ja sam zadovoljan. Šta je ovo, bila, što mi se nije uzela, Jesse? Šta ćemo igrat, braćo? Sad, šta mogli igrat, braćo moje, to već upitno. Šta god ti da bereš tuđe? Iskreno, znači, showdown je najbolji po meni, međutim, imamo neki heistove impe, brat moj, neki split second, nešto, futbal, neka zajebancija, šta mogli igrat, šta ti igrat? Hoćemo futbala. Ajmo malo futbala, I'm ready, brat moj, I'm ready. Jesmo igrali mi futbala koji put do sad? Nismo u epizodi, brat moj, ali uglavnom, ljudi, pišite dolu u komentarima da li vi igrate, a vjerujem da igrate, pošto ko ne igra mora početi igrat. Ubi ga, Sone, moj. Ubio, do duše malom šupak u krug, kill, pas. I Jesse ima prejavu. Dobro, dodo, svaka vam čast, dodaj, Sone. Ajde, vrati, ma ne. Oj, čut, oj, evo je ulta, gledaj ulti, brate moj. Ubiće me. Oj, šta radi ulta, ovo nije humano, idemo, brate, znači igra se do dva, ko ne zna, to je to. Ma to je to, ajde, vodi. Ne, joj, glupana, ko je ovo? Drž ga. Ubij ga, ne, to je to. Medo. Joj, opla, ljudi. Joj, loptaj dole. Oj, pucaj. Ma bravo, ulta moja, ubi brat moj, ulta moja. Što ne, evo dodajem ti. Ajde. Pucaj. Gol. Oj, fuck, nije sad to. To, 1-0, braćo moja. Znači, ko ne zna, igra se do 2, jel tako, Impe? Do 2, do 2. Inače, imam preko 900 trofija. Op, polako. Ulta je tu, naša je ova, to je to, brat moj. Vodi. Vodi mi, te branim. Ajde ovamo, brat moj. Evo, ajde da pobijedim. Dodaj, ajde legendu, ajde Jimmy jeboti, Jimmy. Vidi glupana, je jes glup čovjek. E, Jimmy nisti ni za karne, pi, šta? Uzao sam jedu. Uzmi loptu, jebanas, brate moj. Terminator nas ubi, on je neki Terminator, a mi imamo Imperatora u timu, znači. Ne, nemoj Sone, ta Sone je bio poginuo. Vraćaj se. Nemoj prema našem golu, budalo. Pa ubijte ga. Pa sta, nema mani. Odogor. Aj, brate moj, jeba i mene i tebe. Joj, dobro je. Ništa, loše. Inače, ljud, ne igram sa Jesse toliko teško, tako da, toliko često, tako da ne zamjerte mi ovaj. Ne, ubijaj, Sean, ma ne može. Ne mogu pored mene provući, ma. Drži glupana. To je to, Jesse ih pošao, bolan. Jesse, jel ti vodiš? Ajmo sad, ajmo gore, to ubijaj. Ajde, šutaj, ne možeš šutat. Pa ću šutat. Moramo rašiti to. To je to, šutaj, budalo. Ne mogu. Evo lopta, Sone, go. Pa ne mogu ja si pucat, majmune. Ne, eto ti. Dodao sam te, ajde. Vrtao sam. To je to, ovaj je poginuo. 15 sekundi, 14, 13. Ništa, ovo je naša, nema od ovog hljeba. Brani, nema od ovog hljeba, ma kako tu, ma evo ga, ulta je tu. Ljudi moji, pobjedili smo, malo sam lošiji s ovom Jesse, ali bože moj, nemoj da sad gu da vas pobijam se.
Dobro je, dobro je, stoj tu. Easy, easy, polako, smireno i opušteno, braćo moja. Star player, pa ko je? Hashtag Šone prodalo u komentarima, ide srce na komentar, braćo moja. Inače, zapratite me na Instagram, da postavim uspuh posljednjih 5 ljudi koji ste zapratili, znači, ajde ovako na brzinu. Na brzinu, pozdrav za, sam sekunda, pozdrav za Drinjakovića, pozdrav za Mičića Marka, pozdrav za Dinu, pozdrav za Dejana i pozdrav za Tatjanu. E, to je tu, pozdrav i za tebe, dobro, Bajimpe, brat moj. To je tu, i 922 trofeja. Easy, dobio sam ja star token, to je super, ne znam da li sam, poka sam dobio, ne znam ljudi da li ste vi to vidjeli, ali o tom potom ne vezi. Kako sam dobio poka? Juče ima. Ja, hajmo uglavnom, sad ponovo, hajmo igraš one ti sad. Oćmo, šta ćemo sad igrati? Hoćemo showdown. Aha, ali moramo birat ponovo, bravore. A je jabola, moramo ponovo, bravore, birat ništa, ajde ja ću prvi, znači ajde ovako, stavimo ruku, op, da vidimo, ni našta Impe, ni našta moram ponovo. Znači opa, opet ruka, ajmo, idemo opet. Hajmo dobar neki. Oj, opet ni našta, stani bola. Dok te nabije ni našta. Evo, gdje je sad, opet. Evo ga, Nita, sad sam ja Nitu dobio. Aha. Ajde, znači ljudi, uglavnom skontali ste, znači ne gledam u pravcu monitora, stavim još ruku ono preko, tako da o tom potom, braćo moje. Šeli sam dobio, može. Može, nismo loši kao tandem. Šta, hoćemo showdown. Ajmo sa showdown. Ajmo da razvam. Showdown, tako da braćo moja, I'm ready. Ajmo impe, brat moj, da vidimo. Jeste spreman, Šone? Spreman da ih odvalim. Rodio se spreman, brat moj. Rodio se spreman. Šta ću da im radim, nismo se... Gledaj sad ovo, braćo moj. O, ljudi, moj ste spremni, nismo. Brat moj, to si ti ore... O, polako, impe, uzimaj. Ajmo ovamo, ima kutija, znači tona. Stan, s Nitom sam, razumiješ ono, od prilike. Okej. Pa da uzmi ti meni kutiju, evemte. I ne smijemo ovu kuću, ne. Moramo, ne znam ništa biti. A stan ti bliz mene, tu. Ajde, pomažu vam, to je tu, ajmo. I stani, pula, ajmo na pula. Ajmo, ajde. Bježi. Drži ga jebote, on, nemoj bježi. Uzmi kutiju. Znaš šta sam helta skinuo, tu bi ga čovjek. Ne veze, neka, dođu vam. Oj, stani, evo, oj, ovdje su. Hitam, gotovo, bravo, od vam, evo medi. Evo medi, oj, fuck. To. O, zavala da gubim. O, fuck, mene ubiše, bježim pe. Bježi, prva lijevo. Tu, skrin, bravo, bit će od tebe hljeba, a možda i meda, braćo moja. Imam hultu, Šone. Slušaj ovo, ono što me interesuje, braćo moja, jeste to koliko vi imate trofeja, tako da svi dole u komentarima. Oj, to je to, ma druže, ubismo ih, braćo moja. Šone, pomoć, ali bez ajdeo, Hulskana, Ratskinja i... Ajde, Impe, lovi. Bježi, Maksi, bježi. Ajde, Medo, jebo ti se, jeba mene, bježi ti, nije, šta ćete, mislim, razumiješ šta da se radi. Ne vezi, Medo će, nema od Mede hljeba, pazi, Impe. Fuck, nemoj da, bjež desno. Drži, ajde, odmah ovo. Ne znam koga da držim. Oj, fuck, ajmo ovam, dođi Šone, dođi, tri tima, ostalo, ovi se negdje zaštekali. Znam, evo, eto i, fuck, udri ovo, to je to. Ne, ajde Medo, matjer ti jebe. Bro, bjež, Šone, bjež. Pa šta radi, međede ona jedna. Uzmi, bjež, Medu, spore, Medu. Ajde, Medo. Ajde, to Šone, 4, 3, 2, 1. Oj, toj tu, ma druže, hashtag Šone, bro. Jebote, fest, pa ja mislio kraj Impe. Pa dobro je, rodio si ti. Pa to je to, Medo moj. Ja mislio, ja pobjedio bio Impe. Ali ne vezi, iznamniruo sam. Jesi Impe red stvara koja je iznamniruo ovdje, nema tu. Oboj, ali tata je, znači, jesi joj kako sam nasizu. Znači, brat moj, ubili smo. Ti kad si rekao to je to, slušaj, ti sad kad si rekao to je to, znaš. Ja on tam, ajde rekao, gotovo, ubio ih, rekao sve. Ni ne gledam gore, ja si nek. Dobro je, odlično. Hoćemo posljednju, Šone. Idemo posljednju, ljudi. Idemo, aj požurbiraj. Joj, stani, fuck, ja išao ready, stani. Idemo, ljudi, ovako. Znači, ne gledam, stani, opet, ovako, ne gledam, op. Jo, Impe, ja ne izabra ništa, stani, op. E, Šeli, može Šeli. Šeli, dobro. Može Šeli, prihvaćeno, mislim prihvaćeno, zašto da ne. Šeli, da vidimo šta će brat Impe da dobije. Evo, primo.
Dobro, može, može El Primo, idemo na razlog. El Primo, ko, to je inače Sermo, braćo moje, koji je gledao prošli video. Mnogo dobro ste podržali prošli klip, hvala vam od srca na tome. Podržite i ovaj, idemo, logično. Podržite i ovaj, logično, znači shareujte, subscribeujte kanal. Like, dole, znači komentar, pišite svašta nešto, svašta, svašta. To, što više komentara, to bolje, braćo moje. Ajmo sada i ovu vidamo, u Šeli je prejaka. Eto ih, eto, ajmo tu namit. Ajde, brani me ako neko dođe. Ajde, no, skeriki, ba, uzmamo to. Ajde vam, idemo i ove dvije uzimamo. Oj, pazi, ja ne bi te dvije. Što se bojiš, pa ne, ja što šta bojac je. Bojac, bravo bojac. Evo ga, uzim, ajmo gore. Ovdje slikovi. Stani, dođu vam. Šeli, jel da ono, najbolja je na blizinu, ja. Najbolja, pogotovo ulta. Fuck. Nemoj, niste. Oj, ova koji damage pravi. Drži ga. To je to. Bravo, povuci. Ajmo vam, okolo. Ma povuci me ti za jaje, majmune, odi vamo. Stan. Dođi vamo, moramo malo pičkastu taktiku raditi. Uzeo sam! Bravo, legendo! Helta, šta sam... Najbolji je sad... Mrtva, dođi kolta da nabijemo, Ne možemo. Pazi, ako Colt aktivira ultu, a nas dvojica... Colt je prejak, tako da moram se... Inače, Colt mi je main brawler, tako da ono... Hajde vidimo. Polako, Čekaj tu, nek dođe on na nas. Frank impe. Frank, nemoj zove, Frank ima, ma o, daj bože. Ne pucaj! Šta ja, ma dobro ću ući sreće, pa sam opcu tamo. Ajde, polako. Ajde, da ima, jel neko ovdje? Evo, nije tu, ba dođi, evo ga. Ubi ga, to je to! To je to, ba, ma easy, ba, braćo moja, easy. Evo ga! O, pazi! To je to, ajde! To je to ubio! O, pazi, bjež, Frank mene ubio, bjež. Bješ tu, polako sad, čekaj, idimo, samo jako, samo hrabro, znači, to je, razumiješ. Imamo već dva vina, što je mnogo dobra stvar, brat moj, pobjedili smo, znači... Lagano. Čuta, ajde i ovu treću izdominiramo da pobjedimo, ali šta bude biće. Ajmo, ajde, sad drži, nema ova kud. Evo je. To je to, mrtav je, to je to, dođi. To je to, brat moj, stan. O, dobro je. Ne impe, stani, o izađe mi, al taba mi nešto burazer, odvamo. Čekaj budal. Mrtve. To je to, easy druže, šta radimo, ubijamo, znači, ne priđe, ne zebanci, ne znam da li će biti jedan katal od potom, malo prije, i al taba mi, znači, slučajno, brate moj, ovaj sad je. Nema veze, braćo moje, znači, bitno je da smo pobjedili, 934 trofeja, imamo jedan chest, idimo sad da otvorimo chest, i dobio sam, dobro, pa dobro, nisam dobio nikakvog brawlera, ali dobio sam, razumiješ, coinse i te zajebancije. Tako da, braćo moja, ukoliko ste vi uživali u ovom klipu, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na ovaj kanal, posjetite brata Impeta i njegov klip, naravno, snimili smo mnogo jak klip za njegov kanal i link ćete imati dole u deskripciji. Veliki pozdrav od Šventa, vidimo se i čujemo uskoro. Ćao!